Staram se obrati. Da li ima neku strepu? Znamo gde su deca, moje deca gledaju u kuću. I hoće neko da se obrati. Ali govorite srpski, zvanični jezik. Vi nećete da pričate. Da li hoće neko da nam se obrati? Jel možete da izađete da nam se obrati? Zvanični jezik srpski, da li neko govori zvanični jezik? Ne, mi ćemo ovde. Hoćemo da pričamo, ali hoćemo da čuju svi. Svi čuje, vidite ovde, tu smo svi. Ajde, ček.